prema vašem utisak sve ukupno? Moj utisak je da je ovo jedna divna manifestacija i mislim da bi trebala i dalje ta manifestacija da bude sve popularnija i sve bolja, kao što sam čuo ova treća, i da je do sad najveća manifestacija sa najvećim brojem posetilaca, kažu da ima dosta iz inostranstva i drago mi je da je tako. Mi imamo utisak da je premalo jedan dan. Pa ja mislim, trebalo bi da bude dva dana, pa da će sledeći put... Sa još nekim sadržajima koje će osmisliti turistička organizacija, tako? Dobro, vidit ćemo vas ponovo. Jeste probali Begonu? Više puta.